Direktore, evo, pre par dana smo bili svedoci jedne, da tako kažemo, prirodne katastrofe i nečemu što se možda u neku ruku nismo ni nadali u ovom periodu, obimne poplave u gradu i u selima. Sva javna preduzeća su bila angažovana, to moramo da kažemo, pa eto, iz vašeg ugla, kako je sve to proteklo, na kojim lokacijama ste delovali i kakvo je u stvari stanje koje ste zaticali? Da, lepo ste definisali pojavu prirodna nepogoda i stvarno jeste jedna prirodna elementarna nepogoda koja nas je zadesila i stvarno u nevreme. Dakle, 11. januara bismo trebali da govorimo o smetovima snega, o tome gde mi idemo, jurimo, pomažemo da ljudi mogu da dođu do svojih sela, do svojih kuća. U stvari nam se desila poplava u nikakvo vreme, da je se samo desila inverzija neka temperature, da je ovo što je najavljeno za ovaj vikend, da je bilo prošlog vikenda, ne bi se ništa desilo. Nažalost smo eto dobili 10 dana ogromnu količinu vode, 167 je neka informacija litara. Za celu 2019. godinu je bilo nešto ispod 300 litara za celu godinu, dakle ovde više od polovine u roku od nekih 7 do 10 dana, tako da je i pored svega onoga što se činilo na tim terenima, dakle pre svega mislim na Rogoz i na Prisjansko naselje sa tim kanalima, sa onim podzidivanjem, sa još nekim radovima okolo, nije mogla da ta količina vode prođe bez nekih većih posljedica. Nije se sve to desilo samo kod nas, dakle nije poplava bila samo u naselju Rogoz i Prisjanskom naselju, već u celoj južnoj Srbiji gde su te padavine bile isto tako i sad porediti se u nevoljama i nedaćama ko je više stradao možda je malo neprimereno, ali su ipak dole mnogi imali većih problema nego li mi, a mi smo bili ipak na udaru niz Nišavu. Je iza nas prošlo ovde taj udarni prvi talas, dakle to je moglo dole samo da bude manja, a ispalo je da su dole štete veće, da niko od tih poplavljenih mesta nema vodu, da su poplavljene kuće i stambeni delovi i tako dalje, ovde eto u podrumima i možda poneka kuća stradala, ušlo je u stambeni prostor. Hoću da vam kažem da se dosta radilo i pre toga, u trenucima poplave smo se stvarno svi maksimalno angažovali, pre svega sa mehanizacijom, sa ljudstvom. Imamo prvu poplavu, ja sam bio u svim poplavama u zadnjih 20 i više godina, imamo prvi put da je poplava bila na skoro celoj teritoriji grada, dakle imali smo ju Visoku gore, Rsovci, taj potez, imali smo u mnogim selima, Poljska Ržana je stradala dosta, imali smo u Rasnici, Barje Čifliku, Staničenje, Blato, Kosturska reka, dakle trebalo je u jednom trenutku reagovati na nekih 20 ili 30 lokacija, što je dodatno otežavalo sva ta reagovanja, ali kažem, vodovod, mi, mnoge privatne firme smo bili na terenu sa svom mehanizacijom i učinili maksimum koji je bio u tim trenucima mogući. Mislim da smo radili dosta, da smo sprečili neke veće poplave, sprečili neke veće štete, bez obzira ko će sad na to kako gledati. Dakle, pričamo o nečemu što je poplava, što je tužno, što nikome nije drago i milo, ali moram stvarno reći da smo maksimalno reagovali sa namerom da ljudima pomognemo i da tu štetu namanjimo. Sve je to, eto, na kraju prošlo, šteta je kolika god da i kome god je se desilo, za njega je to najveća moguća šteta, možemo mi pričati da je to malo ili manje u odnosu na nešto drugo, ali ta njihova lična šteta je za njih stvarno i verovatno velika. Mi smo posle toga krenuli sa sređivanjem tog terena, dakle vodovod je danima sa 5 ekipa bio gore, pružao pomoć tim ljudima, ispumpavala se voda, mi smo odmah od sutradan krenuli da uklanjamo svo ono smeće koje se gore zadesilo, dakle imate u dvorištima puno toga što je poplava donela,
imate u podrumima bezbroj stvari koje mi onako čuvamo u podrumima, svi podrumi su prepuni. Tako da je bilo potrebno da se sve to sada izbaci, mi smo napravili tu neku organizaciju, postavili smo one velike rolo-kontejnere od 10 kubika na 4-5 lokacije i u Prisjanskom naselju i u naselju Rogoz, uvećali broj iznošenja kanti i praženja kontejnera. Kontejnere praznimo dva puta dnevno, kanti iznosimo jedan put dnevno. Naši su sa otvorenim kamionima i nekim malim mašinama sa ovom mašinom Vile, stalno na terenu, evo i danas i već nekoliko dana, već se to podosta i očistilo. Sa 5-6 radnika pomažemo ljudima, sklanjamo sve to, ima tu i onih potopljenih tepiha i ne znam čega sve, kebele tehnike, nekih vitrina, nekih foteljica, tako da smo već pri kraju tog posla. Ljudi trebaju sada da isperu sve te površine i mislimo da je vreme da krenemo, mi smo već počeli da delimo ta dezinfekciona sredstva, što je najvažnija informacija od svega ovoga što smo pričali. Dakle, mogu kod nas u komunalcu da podignu natrijum hipohlorid, potrebno je samo da se jave portirskoj službi i da donesu posude u kojima će to nositi, a danas smo i na terenu sa nekom cisternom i delit ćemo svima koji u tom trenutku budu tu ili na svile ili budu u dvorištu, dakle delit ćemo im na licu mesta i potrebno je da sa tim sredstvom isprskaju sve one površine koje su bile u dodiru sa vodom, dakle nije potrebno celi zidar koji je voda bila 30 cm, da posle toga lepo to proluftiraju i koliko ja znam, opština je obezbedila, trebalo bi da stignu valjda ponedeljak ili utorak 70 sušilica, pa će se i to ljudima podeliti da na kraju, posle svega, posle dezinfekcije se osuši vlaga, da se zidovi prosuši i da se te podrumske prostorije vrate u neku funkciju. Tako da, eto, što se te naše reakcije tiče, ja sam zadovoljan, normalno da mi nije drago što se to desilo. Biće i neke novčane pomoći, u to sam siguran. Mi smo nešto razgovarali na štabu, gradonačelnik o tome razmišlja, napravljen je jedan solidarni fond iz koga će se pomagati, verovatno će se nešto izdvojiti iz stalne budžetske rezerve. Traži se način zakonske mogućnosti kako se to može i normalno da se vidi stanje na terenu, da se vidi ko je to bio najugroženiji, da se njima pruži i novčana pomoć, sigurno i pre svega socijalno ugroženima, samohranim majkama, ne znam, bakicama i dekicama koji su ostali sami i tako dalje. Dakle, puno će se toga raditi, to možda ne stoji u zakonu kao neka obaveza, ali jeste naša moralna obaveza da jedni drugima pomažemo u takvim situacijama, tako da bit će i toga i da eto nekako tu kriznu situaciju prebrodimo, pa sad mora se dalje živjeti. Tako je, evo malo pred ste pomenuli da svakome je svoja tuga ili bol najveća, to je činjenica. U svemu tome bilo je malo negodovanja generalno, kada pogledamo u svemu uvek ima različitih i reakcija i govora. Pričalo se da možda grad, možda preduzeća ne rade dobro posao koji bi trebalo da rade. Mi smo bili na terenu i videli smo da je tu i mehanizacija, da su tu i ljudi i da se radi koliko može u tom trenutku. Pa evo, možda je bezobrazno da kažem, ali da nije bilo te mehanizacije i tih intervencija, ja sam ubeđen da bi još pola metra voda bila više i da bi ušli u sobe. Verujte, imam dosta iskustva u tome. Ali dobro, nebitno je sad da mi pričamo o tome, jesmo, nismo, neki su ljuti. Normalno, ljudima se desila poplava i tu je i tuga i bes i razne su emocije, ja to ne sporim, ali eto kažem zbog zarad javnosti uopšte šta smo i kako smo radili i mi se trudili i eto sad iz kažem neke moralne obaveze želimo da ti
dalje pomognemo, verovatno ćemo mi možda videti, to bi ljudi trebalo da se jave, da osmislit ćemo kako će to, pa možda nećemo naplatiti smeće za neka dva mjeseca, ovo sad što gore skupljamo, to sigurno nećemo naplaćivati normalno, možda ćemo i naredna dva računa, januar, februar, ljudima stornirati da je to i tu im ostane neka para da kupe nešto drugo umjesto da plate smeće. Ne znam, kažem, još uvijek se tu traže razne mogućnosti kako da se tim ljudima pomogne, možda će i vlada Republike Srbije da nešto pomogne, mada je cijeli jug u pitanju da će imati para za sve ili će ih to dodatno ubediti da je bila velika poplava, pošto je veliki deo Srbije zahvaćen, pa će reagovati. Tu je COVID, tu je pomoć privredi, puno je pomoći, a država je jedna jadna, mala i slabašna. Pitanje šta se može, ali kažem, tražimo neke mogućnosti da je to ljudima pomognemo, onako ljudski i prijateljski, da smo mi svi ovde Piroćanci prijatelji, želimo svi da... Svi u istom sosu, što se kaže. Svi u istom sosu, što se kaže. Tako je. Hteo sam i da vas pitam na kojim lokacijama ste, koje su bile najkritičnije lokacije i najgore stanje, da tako kažemo, koje je komunalac, radnici komunalca koje su zatekli? Pa mi smo išli, mi smo išli na nekim lokacijama, na drugim lokacijama je bio vodovod, na ostalim lokacijama su bile ove privatne firme, ali najteže, najkomplikovanije je u gradu, dakle, pošto je naseljeno, dakle, najviše kuće je poplavljeno u Prisjanskom naselju i u naselju Rogozi, bilo i u Barječifiku, mi smo dole reagovali, bilo je nešto u Rasnici, ali to je više u Staničenju, to je više to preliven put, pa ne može da se prođe, pa je mala blokada, nije bilo toliko štete u domaćinstvima kao što se desilo ovde gde, znate kako je naselju Rogoz, to je toliko gusto naseljeno da su čak i ulicice ovolike. Tako da je taj potez bio najugroženiji i svakako Poljska Ražana, ovaj deo ovde, pored kanala, gde je bilo dosta vode i dosta poplavljenih objekata. I to je otprilike to. Da. Da se sad vratimo redovnim aktivnostima, ova poplava vas je možda omela u pripremi i početku, da kažemo, rada u zimskoj sezoni, zimska služba, vi ste, pričali smo i o tome ranije, već bili pripremljeni, pa eto, ajde sada da ponovimo, pošto eto, pada sneg, kažu da će narednih nedelja biti hladno vreme, očekuju se padavine, pa eto, da popričamo i o zimskoj službi. Da, mnogo bi nam lakše i lepše svima bilo da smo mi imali intervenciju u zimskoj službi, da smo imali pola metra snega, pa neka se mi mučimo sa tim snegom, nego bi što smo imali ovu poplavu, ali eto, tako su se otvorile karte, što kažu, i desilo se to. Mi smo u nedelju imali intervenciju i po selima, mi smo u Sinjoj Glavi imali snego 25-30 cm, koji je već sutradan, to je, pričamo o nedelji, već sutradan i u toku noći, odnosno i već sutradan u ponedeljak, se to otopilo i krenulo Rasničkom rekom i nastavljalo dalje kroz Rasnicu, Barječifik, došlo do ovde, punilo vodotokove. Dakle, u jednom kratkom vremenskom intervalu smo imali tu promenu agregatnog stanja vode i snega se pretvorilo u vodu i mi smo već imali, kažem, tu intervenciju u gradu, smo imali posipanje natrijum hloridom, jer su bila je mogućnost stvaranja poledice. Noća smo takođe intervenisali na kružnom putu i ovde u gradu na ovim mostovima, na kružnim tokovima, negde oko tonu i po soli smo bacili, ali to su za zimsku službu nebitne neke intervencije, to je vrlo malo. Očekuje se sada minus 10, 12, 15 stepeni za vikend. Neće biti snega, možda će nešto ovako malo. Ali je najava da ova zima bude sa dosta padavina, pa ćemo videti kad će i koji će trenutak, u kom će to trenutku u stvari biti. A što se nas tiče, mi imamo tih 7 pripremljenih poziva za reagovanje, što kamioni, što ova mehanizacija u ulickim. Tako da nam je to dovoljno da čak do nekih 20 cm možemo sami da reagujemo, već kada su veće količine, onda nam priskaču u pomoć podizvođači ove naše privatne firme i u principu
je naša borba sa snegom do nekih pola metra, tako i poprilično brza i možemo to savladati za 24 sata i bez nekih većih problema. E ako se desi da to bude veća količina od toga, kao što je bilo u Španiji, kao što je bilo u Toskani skoro, onda će biti malo komplikovanije, treba će malo više vremena, ali da sad nemamo takvih najava, pa ćemo vidjeti, imamo dovoljno soli, imamo dovoljno kalcijum klorida, tako da što se toga tiče, za razliku od poplava, neće biti ovdje problema.